mi nešto pokušamo malo te lokalne pute, bar da ljudi mogu prema domu zdravlja, sve neke hitne intervencije. Jutro smo uspjeli, znači, i u jednu ženu što nam se stala spremiti na dijalizu, odšla je preko igvane bjelašnice, stigli su u kasinu, tako da, eto, nalazimo se na razni način.